U današnjem šestom danu želim da poslažem stvari u vašim glavama kako bi one postale onako jasne, jer naš mozak jako voli smisao i to je dopaminski jako dobra stvar. Zapravo, sve ovo što mi radimo ovde možemo da podelimo u četiri kategorije, znači u četiri stvari. Prva, druga, treća, četvrta stvar. Šta je prva stvar? Prva stvar je aktivacioni deo dana. Znači, aktivacioni deo dana koji obuhvata nešto ukupno što recimo možemo da nazovemo jutarnjim protokolom. I tu su neki postupci, tu su neki suplementi, tu je neki uticaj okruženja koji imamo ujutru i aj sad da ih onako nabrojimo. Dakle, šta to ja radim ujutru da bih pomogao svom detoksu? Ja izložim svoje oči svetlu, izložim svoje misli, znači uzmem poslušam deo nekog podcasta, napišem šta ću da radim i tako dalje. Uzmem neke suplemente, popijem cink, zlatni šot, kofein, ok. Bilo bi dobro da uvedete još jednu stvar, redovno svakog jutra, a to je da ujutro 12 minuta odradite neku laganu kardioaktivnost. Da nakon 12 minuta rekao sam da se podiže lučenje molekula anandamida, molekula blaženstva i BDNF-a, tog neurofaktora od kog se mozgić kupa, kao u nekoj kupkici. Kada uradite kombinaciju dve stvari, tih jutarnjih vežbica i hladnog tuša, imate jackpot kombinaciju, vi ste kao fully charged, kao potpuno napunjena baterija i spremni, naoružali ste mozak za dan. Dakle, sa jutarnjim protokolom koji obuhvata svetlo, vežbanje, misli, hladan tuš i nejedenje neko vreme, vi ste naoružali svoj mozak. To je prva stvar. Znači, nevjerojatno moćan osjećaj. Grizeš asfalt pred sobom dok voziš. Ok, ili hodaš. Ok, to je prva stvar. To je jutarnji deo dana. Drugi deo našeg protokola jeste deo u kojem se jede prvi obrok. I ovde bih danas dodao još jednu novu stvar. A to je lime shot ili shot koji se pravi od limete. Jako jednostavno se pravi, uzmete jednu limetu, čašu vode, iscedite, uzmete malo peršuna, iseckate sitno peršun ili možete onu tučku javanu da ga onako izmućkate i to pomešate sve i to zveknete. Pa jest tako liskica, nekim ljudima se to gadi, ali vrati, izdržite, to je to. Dakle, to je jedan super, to je detoks shot sa peršunom koji će dodatno da vam pomogne da ovde se otarasite tog viška vode. Dakle, to je to. Onda, obrok, taj prvi obrok, znači, rekli smo ovo je buđenje, ovo je sad situacija gde je prvi obrok. Taj prvi obrok bi trebao da bude visokoproteinski i lako proteinsko-apsorpcioni obrok. Ja preporučujem, ako mogu da preporučim, da taj obrok bude nešto što je visoko apsorpcioni protein, kao što su jaja, recimo, jaja su, imaju, znate, vi kada pojedete neki protein, on ne mora da znači da ćete ga upotrebiti, to zavisi od mnogo faktora. Jaja se jako lako upotrebljavaju. Dakle, pojete tri jaja su porcije. Zašto? Zato što 20 grama proteina je potrebno da bi u nama nastala neka promena, da ima dovoljno molekula lizina, da oni mogu da naprave promenu u nama. 2 jaja su zabava, 3 jaja su promena. Ok, znači 3 jaja. I recimo, ja volim da preporučam ljudima da koriste određeni protein u prahu, 30 grama, mericu recimo, ili zavisi koliko imate kilograma, jer tu postoje sad tu neki odnosi, ali uzmete jednu kesticu proteina ili 30 grama, razmutite unutra u bademovo mleku i to popijete. Protein je izvor energije, nije šećer, nego protein. Protein pravi dopamin, adrenalin, razumete, serotonin. Protein je raspoloženje, protein su vaše misli, protein su vaši hormoni. Protein. Ne ugljeni hidrati, ne veze sa šećerom, nikakve. Razumete? Vaša snaga, vaša energija je protein. Kapirate? Vaše telo možda napravi energiju iz masti i šećera, ali protein je ono što vas budi, što vas tera da radite. Okay. Dakle, to je taj prvi obrok. I to je to, znači rekli smo jutarnji protokol, prvi obrok, proteinski, opet važi, ako
ako si puno gladan, opet uzmi neku salatu prvo, pa onda obrok. Kad god možete unesite neka vlakna, vaša creva će vam biti zahvalna. Ok, e sad, onda imate treću stvar, a to je užina, gdje imate onaj chia pudding sa suvim šljivama, znači to je obrok broj 2, i tu pijete onaj dnevni detoks čaj, tako dalje. Četvrti deo jeste veliki obrok gdje imate sve po redu, salat, protein, masti, ako mora ugljeni hidrat, imate gljive i batat i tako dalje. I tu pijete onaj cider shot, ok? I tu postoji ovaj jedan mali biohack, a to je ako ste gladni pre obroka, uzmite kašiku kikiriki putera, stavite usta, lagano topite kašiku kikiriki putera. Ok, zašto? Zbog toga što kada počnete da varite masti od vaših usta, ali lagano, ne da gutate ili pojete četiri čvarka, onda vaše moždano stablo počne naredi delu vašim masnim ćelijama da počnu da otpuštaju hormon koji zove leptin, koji je hormon sitosti. I vi na takav način kontrolište glad. Znate, kod nas je uglavnom zbog ugljenohidratne hrane blokiran centar za sitost. I mi osjećamo glad, ali ne osjećamo sestru od gladi koja zove sitost. Imate glad, nemate sitost. To je problem. Ste stalno gladni, niste siti nikada. E, recimo sa tim, sa kašikicom kikiriki putera, vi možete da ukrotite deo gladi. Mada, postoji način kako mi vas obezgladimo. O tome ćemo da pričamo u sljedećem danu. E, dakle, u principu to je to i nisam rekao da će uveče, naravno, imate ono cijel protokol sa večernjim čajem, zengrov čaj, matična klavanda i tako dalje. E, dakle, to bi bilo to. To je bio šesti dan. Sutra je posljednji dan. Da zaključimo priču i onda da vidimo koji su bili rezultati. Ćao ljudi, vidimo se.